Četiri osobe su povređene u večerašnjoj eksploziji gasa u Worcestershireu. Hitne službe su pozvane nešto posle 17 časova na mesto nesreće na imanju u Hemingwayu u Evešamu, preneo je BBC. Jedan muškarac je prebačen u bolnicu Kraljica Elizabeta u Birminghamu. Dve povređene osobe prebačene su u bolnicu u Herefordu, dok je četvrti povređeni medicinski zbrinut na licu mesta, saopštila je policija Zapadne Mersije. Pet okolnih imanja je evakuisano iz predostrožnosti. Lokalna saobraćajnica je i dalje zatvorena i ona je pod policijskim nadzorom, a građanima je upućen apel da ne prilaze tom području, saopšteno je iz policije.